Reci kad može. Čekaj da ukucam koordinate. To je legalno bez dozvole. Do 20 kvadratnih metara. Do 20 kvadratnih metara. Znači 5 puta 4, 6,5 puta 3,5. To ti je sasvim i dovoljno. U 20 kvadrata stane terasa, stol, možeš unutra, pečenjaru, roštiljnicu malu, sve pod istim krovom. Ali 20 kvadrata od stupca do stupca, a ti krov još malo napustiš sa svake strane pola metra do metar, kao što je na kući napušteno. I sasvim dovoljno prostora. Ne treba ti projektant ako ćeš do 20 kvadrata, ako ćeš preko, onda treba raditi projekt. I onda dozvola i sve. Onda ideš na dozvolu. I onda koliko to košta otprilike sada, ovakve dozvole i to za dogradnje? To je jednostavna zgrada do 50 kvadrata. Ide po tom pravilniku jednostavnih zgrada. Ja mislim da svi radovi, može! Svi radovi geodetski i građevinski za ishođenje dozvole tog tipa stanu u 1500, 1800 eura. A, nije tako puno kako Nije sam puno, mislio. zato Ja što sam je- mislio da je 5000 ili više. To je za zgradu jednostavno do 50 kvadrata. Aha. Ako bi išao na dogradnju kuće, stambenog dijela, to ti je dosta skupo. Koliko to dođe? Tako kako si rekao. 5000 5 najmanje, Da. 5-6 ili više. To je za kuću kad gradiš od nule. Ili ako bi ti išao u dogradnju sada. Recimo hoćeš dograditi sebi 20-30 kvadrata stambenog, bez obzira što je to samo 20 kvadrata, ne vrijedi isto kao i za nadstrešnicu, odnosno terasu, jer ti dograđuješ stambeni objekt. Da. I to je malo skuplja priča. Ali ovako, to kako smo krstili sad kuću, Tako je. mora zdravica. Samo moraš biti zgodan i fin, mlad, jak i pametan. Pogled Da, radi. samo oni sad dolaze, ovo sve presnimaju i Ja čujem. izvade i papir, penkalo.